dragi moji, dobrodošli na kanal Šerpica i kod mene u kuhinju. Danas vam pripremam jako jednostavan i ukusan sočan kolač koji ćete napraviti dok kažete keks, a pravi se od sastojaka koje uglavnom uvek imamo u kući, a to su grizi pekmez. Pre nego što počnete da mutite, odmah uključite rjerno na 200 stepeni da se zagrije i potom u jednu posudu, to jest činiju, umutite 3 jaja. Nema potrebe da koristite mikser, znači ovaj kolač se muti sa onom ručnom žicom ili viljuškom, svejedno. Odmah u jaje možete dodati šećer da to što ide što brže. I bit će potreban jedan vanilin šećer. Sastojke merite šoljom od 2 decilitra, a može biti i malo veća, znači ona čajna šolja, nema veze. Ubacimo šećer i ovako sada mešamo da se šećer malo rastopi ovako u ovim jajima. Ulijemo jednu šolju mlijeka, umjesto mlijeka čak može i voda, kolač će opet biti lijep. Potom izmerite jednu šolju pekmeza, ne morate, znači naravno šolju da perete jer sve to svejedno ide u istu činiju. Tako da izmerimo jednu šolju, možete čak i malo jače dodati pekmeza. Ja sada pravim sa džemom od jagoda, a vi možete džem koji imate ili koji volite. Meni je ovaj kolač najlepši kada napravim ga od džema od kajsija ili od jagode, kao ovaj put. Potom izmerimo šolju griza. Šolju ulja. Može to biti i rastopljen maslac ili margarin. I šolju brašna. Na kraju ubacite i prašak za pecivo i sve dobro promješajte da ne bude grudvica. Ovo će vam biti lakše da umešate kašikom, tako da preporučujem da iskoristite kašiku. Bitno je samo da se ovi sastojci sada svi lijepo izmiješaju i odmah izlijemo u kalup. Može to biti i okrugli kalup, veći, manji, sve jedno je. Tepsiju samo malo namažite uljem i poprašnjavite, a možete staviti i pek papir. Ja nisam uzela jako veliku tepsiju da mi bude kolač onako višlji. Zaista volim kada je kolač koji napravim bude onako visok, fino naduđen. Kolač izlijemo. Ako budete ovo gledali i pravili u periodu kada ste već potrošili vaš džem i kada je sezona nekog voća, jagode, maline, višnje, bilo čega, slobodno uzmite par voćkica, izmiksajte da to bude jedna puna šolja, slično kao što smo sada radili kad smo merili pekmez, i stavite, bit će to još lepši kolač. Ovako malo prodrmajte da se lijepo sve razlije i odmah to ide sada u rjernu da se peče na 200 stepeni. Kolač je, čini mi se, već gotov. Pekla sam ga 25 minuta. Ćemo da proverimo da li je skroz gotov. Jeste, gotov je skroz, znači 25 minuta na 200 stepeni na ovu veličinu tepsije, znači ja sam ga pravila u manjoj. A ako pravite u velikoj tepsiji, on će biti gotov i za 15 minuta, jer mu treba kraće da se peče. Sada ga izvadimo i ostavimo tek malo da se ohladi. A pošto ja nemam baš strpljenja, ja ću ga odmah iseći jednom parče da vam pokažem kako izgleda. I da ga odmah naravno i probamo. Jako je mekan kao što vidite, a miris to ćete sami vidjeti koliko on divno miriše. To
to je naš lijepi, mekan, sunđerasti kolačić od divnog, slatkog pekmeza od jagoda. Ako budete pravili sa pekmezom od kajsija, imat ćete lijep, žuti kolač sa sasvim novom aromom na kajsije. Tako da uživajte, dragi moji, u ovom slatkom receptu ovog vikenda i javite mi kako vam se dopao ukus i miris. Ljubim vas puno, vaša Ivana, i želi lijep vikend. Ćao!